Zdravo, dobrodošli u Fari kuhinju. Danas pravimo trhan i zato nam je potrebno mljeveno meso, povrće i glavni sastojak je trhana. Sad ovdje stavimo malo ulja i kad nam se ulje zagrije dodat ćemo, ovdje imam oko 150 grama mljevenog mesa. To možete praviti piletinom, možete junetinom, teletinom, ko šta voli ili šta imate u kući. I sad dodajemo meso. Pošto nam se ulje zagrijalo, i tu ću odmah dodati zaledito povrće i dodam papriku i to da mi se dinsta. I tu ću dodati malo crvene paprike. Dodat ću bagetu. Odakle ja dolazim, svako domaćinstvo sebi samo pravi trhanu, a sad trhane imate kupiti u svim velikim marketima. Jer je to nešto bosansko, tradicionalno. Ja se sjećam da se to pravi po 20-30 kila, imate se za čitavu zimu da imate za jesti i za familiju. Nešto dobro, a jednostavno. I za napraviti, pogotovo je dobra trhana za male bebe, tako sam ja hranila svoju djecu. Znači, zato mi je potrebna voda, malo povlake ili putera i trhane. I osoli, ne treba ni soliti kad su u pitanju male bebe, malo soli. Dodat ću malo pasiranu tomatenu, isto. I dodat ću malo kukurine, vrlo malo. Pošto je ona zdrava. I suhe ove začine, timjan i ovo dodat ću na kraju. Nešto na brzinu za ove vruće dane, paklene. Pošto nam se ovo ovako fino dinsta, ja ću to podliti vrućom vodom. To nalijete vode otprilike koliko želite trhane. Sad dodajemo trhanu. Trhanu dodajemo po želji. Znači, koliko želite da je gusto. Znači, toga ne treba stvarno puno. Ja ću dodati još malo jer ja volim gušću trhanu. Znači, za ovo nam je 3 kaške, 4 trhane. I sad se krčka još jedni neki 10 do 15 minuta. I moje trhana gotova. To može biti glavno jelo ili predjelo. Većinom je to predjelo, glavno je opet dodatno neka pita ili nešto. Trhana je skoro gotova, ali ja obavezno dodajem i vrhnju za kuhanje. Dodam oko 100 ml. I sad ću dodati ove miješane začine. To je dovoljno. I malo timljena. To je dovoljno. Možete vi stavljati ajvar, šta god ko voli, ali ja obavezno u trhanu dodajem povlaku. Za mene je to bolje. Nek se još krčka 5 minuta i možemo da serviramo.
Trhana je gotova i sad je mogu da serviram. Pogledajte koliko je gusta. I ja obavezno dodam jednu kašku kisele povlake ili sa orama. To je sve po vašoj želji. Nadam se da vam se ovaj moj današnji predlog svidio. Hvala na gledanju, zapratite moj kanal i do sljedećeg puta. Ćao i prijatno!